energije. Evo, imaš televizor kući, dođeš, ne gledaš reality, Animal Planet, History, Nacionalna geografija, državni posao, te bra, sjajne emisije. Znaš, ne kupiš Kurir da čitaš ko je koga izbo ili gde je šta zapaljeno ili da li će ovi da nam, kako se zove, otmu Kosovo. Znaš, ima institucije koje su nadležne za to. Kupiš, brate, šta ja znam, strip neki, neku naučnu literaturu, nešto čitaš, malo da se edukuješ, brate. Znaš, ne gledaš sad odeš u kafić gde sede te napumpane droljetine, već odeš sa prijateljima, prošetaš na Kej, odeš na Kalemegdansku tvrđavu, odeš, obiđeš one ti imaš lagume ispod Beograda, odeš, obiđeš to, imaš na Dunavskom Keju turu, onaj brod, brate, koji obilazi reku Dunav i Savu, onaj drveni vikinški. Odeš na to, brate, odeš na Lido, odeš s porodicom na Lido. Druže, imaš stazu koja ide oko celog Lida, naravno to vodič mora da vas vodi, to možete ukucati na internetu, ima agencije koje to rade. Odeš na Lido, to je besplatno, to je nama naš grad obezbedio, brate, vlast koja je sad ovde. Znači, nema neko pomisli da sam ja u nekoj stranci ili nešto, ali pričam kako jeste. Besplatno se prijaviš, odeš s porodicom, obilaziš Lido, gledaš zaštićene vrste. Pa da imaš par orlova belorepana na Lidu. Ne znam, jesi znao to. Divlja ptica, čoveče. Belorepan, ima ih 6. 3 para ima na Lidu. Ima ne znam koliko zaštićenih vrsta ptica. Ima divljih svinja. Ima jelena. To se nije znalo dok nisu bile one poplave velike. Pa su ih ljudi spašavali kad je Lido poplavilo. Ljudi, mi imamo blago u sred grada, ne obilazimo ga. To su alternative. Što ne odeš, upišeš streličarstvo na Zemunovom stadionu, 1000 dinara članarina mesečno. 1000 dinara članarina mesečno, pazi, gađaš iz luka i strele. Hobi. A ne, došao si kući, umoran si, sad si digao noge na 100, ajde, ne znam, da vidim kakav je story ova kurva stavila, da vidim da li će ova mala da me prihvati, vidi, ne znam, šta mi radi ovaj poznati pevač, naravno neki nemoralni tamo ili pevačica, ne, brate. Istuširaš se, zoveš druga, ajmo do Kališa, ajmo, ne znam, kako se zove, sad to Lido što sam spominjao. Ima mnogo stvari, ajmo da idemo da igramo basket, jebemo mater. Znaš, igramo basket, pa ko izgubi, ne znam, časti klopu. Podeš na večeru drugoma, ne daš telefon, nego i pobedio te u basketu, ti mu častiš večeru i pričate. Lupam, baviš se gamingom, odeš sa ovim dečkom što je tamo u studiju. Odigrate basket, ti platiš večeru i pričate kako bi mi mogli naše veštine u igranju da poboljšamo. Ili ima neki seminar negde da odemo, možda u inostranstvu. Šta misliš, možda evo nešto nam nisu ove kamere dobre. Da li bi mogli pod nekim boljim uglom da ih postavimo ili neko to da nam nameti. Gledaš da radiš nešto konstruktivno, a ne samo da gledaš da ubijaš vreme. Znaš, najviše mrzim kad nekog pozovem, šta radiš? Brate, ništa, ubijam vreme. Šta imaš da ubijaš vreme? Vreme je najveći dar koji nam je Bog dao. I šta radimo s tim vremenom? A ne ti sad kao ubijaš vreme. Radi nešto konstruktivno, jebe u mater. Ja sam juče za 1400 dinara, imao sam jedan deo u kod mene u dvorištu. 1,5 m sa 1,5 m zemlja, neka najobičnija. Ogradio sam kamenom, za 1500 dinara sam kupio cveće na Zemunskoj pijaci i vreću zemlje, izgrabuljio tu zemlju, okružio kamenjem, posadio cveće, preko stavio mali taj sloj zemlje i humusa, stavio ukrasno kamenje, 2-3 grane, treba za 45 minuta, ja sam napravio nešto što je lepo od ničega, za 10 evra. Mislim, nisu vam potrebne pare da biste uživali. To je poenta svega.